18 sati 15 minuta, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Life coaching ili trening životnih veština je tema današnje emisije. O ovome se sve češće govori u medijima. I evo, ja sam u nezvaničnom razgovoru moju sagovornicu pitala pa kako je moguće da se sada ljudi sve češće okreću upravo tome, vode računa da im život bude organizovaniji, ispunjeniji i sve češće se pitaju koje su to stvari koje me čine sretnim. Moja sagovornica današnje emisije je doktorka Maja Vučković, ona je psihoterapeut i life coach. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Evo da kažemo i gledocima, da li je i vaša percepcija takva da jednostavno ljudi sve češće obraćaju pažnju zapravo na kvalitet svog života i negde preispituju sebe šta je ono što me čini srećnom, je li tako? Zašto bi se bavila nekim poslom koji me ne ispunjava, recimo? Pa recimo, ja mislim da je sa ovim tempom života ljudi sve više u stvari osjećaju potrebu da se bave sobom, jer je sve više potrebno da budu fleksibilni po pitanju zanimanja i po pitanju svojih veština. Sve je više, sve je veći zahtev što od poslodavaca, što generalno u svetu, od raznih firmi, da imaju nekakve konkretne veštine, nekakva konkretna znanja. A to isto tako podrazumeva i mnoge psihološke veštine koje bi morali da imaju da se sa tim savremenim tempom života nose što bolje. Tako da verujem da... Mislimo na stres pre svega, je li tako? Između ostalog i stres, nositi se sa stresom isto tako podrazumeva posjedovanje nekih emocionalnih kapaciteta, psiholoških veština i neke veće psihološke otpornosti da bi mogli adekvatno da se nose sa tim. Da li se sa tim čovek rađa ili se to uči? I na koji način zapravo jedan life coach može pomoći zapravo nekome da se bolje nosi sa stresom? A znate kako, ja s obzirom na to da sam i lekar i psihoterapeut i koč, iz različitih oblasti mogu da pomognem tako klijentu koji se javi. Ali generalno ne bih rekla da se svi rađaju sa tim. Jednostavno, kroz život, kroz raznorazna zanimanja, kroz socijalne kontakte, pa na kraju krajeva i kroz nekakav coaching proces i kroz psihoterapiju isto tako mogu da nauče te veštine. Da je drugačije, da je to samo pitanje nekakve genetike ili nekog temperamenta sa kojim se rađamo, onda mi ne bi imali razloga da se bavimo ovom temom. Dakle, ono što je jako važno jeste da neke veštine koje nisu dovoljno razvijene mogu da se kasnije nauče, da se dodatno razviju i da čak i one veštine o kojima nismo razmišljali i koje nam možda nisu bile potrebne u skladu sa zahtevima savremenog života da se unaprede i dostignu. E sada, sve veći je broj upravo onih koji se bave ovom problematikom. I vrlo često se u medijima otvara to pitanje da li je dakle life coach stručnjak ili prodavac magle. S obzirom na to da vas zaista ima jako mnogo. I na internetu zapravo kada tražite neke video snimke na ovu temu, vidjet ćete zaista milion snimaka. Dakle, kakav je vaš stav? Otprilike tako kako ste i rekli, mešano. Postoje edukacije koje su akreditovane od strane strukovnih udruženja, Udruženje za psihoterapiju, savjetovanje i coaching, koje praktično odobrava, verifikuje kvalitet određene edukacije i kad neko završi tu edukaciju, ispuni uslove, jer to nije samo odslušati predavanja, nego svako mora da ima i neki svoj lični rad, mora da ima superviziranu svoju praksu, nekakav slučaj iz prakse da bi mogao da aplikuje za licencu. Na sreću, ono što se sada dešava jeste da će to konačno možda imati i biti u nekim zakonskim okvirima, tako da neće moći neko ko je to čuo par radionica moći da kaže ja sam life coach, nego za to postoje akreditovane edukacije. Kad završite tu edukaciju, ispunite uslove, možete aplikovati za nacionalnu licencu za bavljenje coachingom. Sve ovo ostalo neće biti, nadamo se, kažem, uskoro moguće.
Ali da edukujemo gledalce, koliko to traje zapravo, pošto ste sami kažete, ne znači ako ste ispratili nekoliko radionica, odslušali neka predavanja, da ste vi sada sposobni da se bavite time. Koliko godina je potrebno? Pa evo, tu postoji nekako neki standardni program, dakle različiti su programi, ali jeste standard da postoji određeni broj časova teorijske nastave, određeni broj časova praktične nastave i da nakon toga osoba, edukant, kandidat koji je pohađao tu edukaciju može da aplikuje za nacionalnu licencu. Sve ukupno to za coaching traje otprilike 3,5-4 godine, sad zavisno od toga kako se, kojom dinamikom se grupa sastaje, ali to je nekih 3,5-4 godine. Edukacije. I sutra će se jedna grupa sastati na temu ljubavi, sutra, je li tako? Od sutra kreće naš seminar, letnji seminar Sposobnost za ljubav se zove i to je u stvari edukacija u okviru psihoterapije i coachinga, u okviru dakle, psihodinamskog metoda kome ja pripadam. I kažem, edukacija je namenjena budućim psihoterapeutima i life coachevima. Traje 8 dana, s tim što je ovog puta evo, otvoreno i za široke narodne mase, tako da kažem, mogu da se prijave i ljudi koje interesuje ova tema. Sa različitih aspekata ćemo prići ljubavi kao sposobnosti, kao osjećanju. Kažem, ovog puta mogu i ljudi koji su zainteresovani, koji su van edukacije da prisustvuju u tom letnjem seminaru. To je inače praksa zadnjih nekoliko godina. Svake godine postoji taj letnji seminar koji se održava u Nišu i u Slankamenu. Pa kažem, evo i ove godine. Dobro. Ljubav kao ljubav večita tema, ali ako se recimo orijentišemo na ovu mlađu generaciju, znači na devojčice, dečake od 18, 19 godina, 20 godina, da li ima razlike u načinu doživljavanja ljubavi sada i recimo onda pre, ne znam, 20, 30 godina? Pa znate kako, dovoljno je da gledate neki TV program, da slušate popularnu muziku i ukoliko imate uopšte pojma ili ste se interesovali da saznate šta je to ljubav zaista, vidjet ćete da sve te pesme, pa kažem i popularna literatura, pa čak i klasična literatura o ljubavi govori sa sasvim jednog drugog aspekta. U stvari ono što želim da kažem, to nije zrela ljubav. Mi na ovom seminaru pričamo o zreloj ljubavi i naš cilj je kad radimo sa klijentima da ih naučimo šta je to zrela ljubav i kako treba voleti. Dakle, mnogi ljudi imaju nekada pogrešnu percepciju, pogrešno shvatanje o tome šta je ljubav. Mnogi misle da je ljubav seče vene, ne mogu bez tebe, ona posesivna ljubav, znate, i po intenzitetu tih emocija misle da je to jednostavno najsnažnija, najjača, najveća ljubav. Međutim, to nije zrela ljubav. Mi ovde pričamo o zreloj ljubavi. Da, i verujem da će se mnogi pronaći u tome i pitali bi vas sada da su u mogućnosti, pa kako zadržati i ojačati tu ljubav, naročito recimo u braku posle 10, 20, 30 godina. Mnogi će reći pa sve zapravo već stvar navike. A ima i oni koji kažu pa čekajte, jedan je život, to što smo se mi zakali na večnu ljubav, to više ne važi. Pitanje je vrlo kompleksne prirode. Apsolutno, jako kompleksno i jednostavno ne možemo da generalizujemo nekako, nema pravog odgovora na to pitanje. Ono što mi kažemo i na različite načine važi za svaki par, ukoliko pričamo o parovima, o partnerskoj vezi, mi kažemo da treba raditi na vezi, da to, znate, svaka veza partnerska gde se ulaže u nju, gde ne postoji, koja se ne uzima zdravo za gotovo, u stvari ima i nekakve posebne, ajde kažem, psihološke markere, neguje se, čuva se. Tako da parovi o kakvim vi pričate sada nakon 10 godina, nakon gomile nakon nekog dužeg programa, sledeći korak, deca, ne znam, posao, kuća i ostalo, vrlo često nakon
svega toga što su uradili ostanu sami i jednostavno nađu se dva stranca u vezi. Tako da onda pričamo o nekoj navici, ajde da tako kažem, gde prosto ni jedna ni druga strana nije ulagala u nekakvu zrelu ljubav. Dobro, a s obzirom na to da sada imamo i vanbračnu zajednicu koja je negdje izjednačena upravo sa bračnom zajednicom, kakav je vaš odnos prema toj zajednici, a onda ćemo se osvrnuti i na neke neobavezne veze koje su negdje tipične za mlađu generaciju, što je negdje bilo potpuno nepojmivo za neki period pre 20-30 godina. Da. Pa u principu ja ne vidim zašto bi neki papir tu morao da postoji, da bi to bila prava veza ili da bi to bila prava ljubav. Nemam nikakvo posebno određenje oko toga da li je potrebno da ljudi budu zvanično u braku ili ne. Ali je činjenica da ta veza treba da bude i za jednu i za drugu stranu nešto nekakva sastavljena od niza aktivnosti gdje će jedna strana podržavati drugu, uticati na nju da se razvija, a ne da jedno drugo koče u toj vezi. Tako da, kažem, nemam nikakvo posebno mišljenje o tome da li bračna zajednica mora da bude ozvaničena papirom ili ne. Ali da li smatrate da svaku bračnu zajednicu treba očuvati po svaku cenu ili eventualno tamo gde ne ide bolje da svako krene svojim putem? Ovo vas pitam iz razloga što jesmo svedoci da u našoj zemlji imamo povećan broj razvoda, što ranije nije bio slučaj. Ljudi su zapravo bili tu gde jesu i nekako je bilo nepojmljivo da se žena odluči da podnese zahtev za razvod braka. Sada već to jeste praksa? Pa generalno ja mislim da tu ima mnogo razloga. Prvo, tu između ostalog jeste stvar izbora, pogrešni izbori, a ono što je možda još značajnije o čemu mi i pričamo na ovom seminaru jeste da ljudi ne znaju kako treba voleti i ne znaju zaista šta znači prava, zrela ljubav. Tako da ne čudi me uopšte što je povećan broj razvoda. Ljudi misle da je najlakše voleti, da jednostavno samo treba da osete to nekakvo osjećanje leptirići u stomaku, da leptirići, cvetići i ostalo, i da je to dovoljno. E pa nije, mi pričamo o zaljubljenosti i pričamo o ostajanju u ljubavi. Zaljubljenost je nešto što je infantilno, gde mi onako imamo doživljaj, sve je super u toj našoj voljenoj osobi, vidimo samo ono što je pozitivno. Skloni smo, kako mi kažemo, cepanju. Dakle, ne vidimo ono što je negativno, sve vreme je tu, ali smo mi nekako fokusirane na one pozitivne strane, one pozitivne, sve ono pozitivno što dobijemo od tog partnera. Međutim, onda kad počnemo da budemo i frustrirani u toj vezi, onda kad, dakle, počnu da se polako pojavljuju i one negativne strane i ozbiljnije problemi, onda ta veza poprima sasvim drugačiji izgled. Kao u onoj pesmi, prvo me očarao pa me razočarao, otprilike u fazi zaljubljenosti se dešava to očaravanje, a onda kada mi počinjemo da upoznajemo partnera i da sagledavamo kao celinu, onda se dešava upravo ovo druga strana, da tu počinju da se pojavljuju i one negativne osobine. Jedna između ostalog od tih kompetencija o kojima mi pričamo, koja je neophodna za zrelu ljubav, jeste nešto što se zove celovitost objekta. A to znači da mi i sebe i svog partnera, pa i van ljubavne veze, realnost sagledavamo i sa pozitivne i sa negativne strane. To nam omogućava da imamo realnu sliku i našeg partnera i sebe na kraju krajeva. Znate da postoje ljudi koji stalno ističu samo svoje pozitivne osobine, nikad nisu sagledali i ono negativno. Isto to rade recimo i kod partnera. I naš zadatak između ostalog u takvim slučajima, kad je klijent na psihoterapiji i na coachingu, nevažno, jeste da
da naučimo da stvari sagledava onako kao celinu, da vidi ono što je pozitivno i ono što je negativno. Jer tek onda kad integriše i to pozitivno i negativno, ima realnu sliku. Da, ali pojedini psiholozi kažu da je nemoguće promeniti zapravo životnog partnera, je li tako, nego je moguće jedino menjati sebe. Šta vi mislite o toj tezi? Pa, u principu, jedna od prepreka zreloj ljubavi jeste upravo taj pokušaj kako menjati partnera. Treba prihvatiti partnera i sa onim pozitivnim i sa onim negativnim. Baš ovako kako sam rekla. Ukoliko dominira ono što je pozitivno, ukoliko su one pozitivne osobine, strane u većini, ajde da tako kažem, onda je to veza koja ima smisla. Ukoliko mi i nismo u stanju da integrišemo i to pozitivno i to negativno, uvek ćemo se klackati, biti ili vezani za ono pozitivno ili onda kad mrzimo, onda za ono negativno, kad kažem, te negativne strane isplivaju. Dobro, pravimo pauzu, Gadebor Kamen, pa nastavljamo. Reklame. Dobrodošli nazad. Pratim se između redova. Doktorka Maja Vučković, psihoterapeut, je gošća današnje emisije. Otvorimo i brojeve telefona za vaše pitanje i da zaokružimo, doktorka, ovu temu ljubavi. Pričam zapravo o današnjoj mlađoj generaciji i zapravo tim relacijama. Sve češće primećujemo da su odnosi zapravo muško-ženski vrlo slabi, da tako kažem, odnosno da se dešava zapravo da te veze nisu klasične, u pravom smislu te reči, nego neko nekom služi kao kombinacija. Kako vi to komentarišete? Baš evo, rekli ste, neko nekom služi. Služim nečemu. Prvo, te veze neobavezne veze, kako kažete, su u stvari veze koje se javljaju iz neke potrebe. Između ostalog, potreba može biti kod osobe, da li je devojka ili momak, nevažno, ali u slučaju da je postojala nekakva deprivacija, lišavanje u detinjstvu, to ume da bude motiv da se traže trofejni partneri koji omogućavaju toj osobi da dobije nešto putem te veze. Pritom, vrlo često su te veze površne baš iz onog razloga što vezivanje može da predstavlja neku vrstu obaveze za te osobe. Tako da te osobe koje ulaze u takve veze, pa čak su veze neusklađene u smislu godina, statusa ili ne znam šta, uglavnom jesu iz nekakvog interesa. Uopšte ne mislim i najmanje mislim na taj finansijski interes, to nije deo koji se tiče nas psihoterapeuta, nego iz nekakvog psihološkog, iz neke psihološke potrebe. Vrlo često su to neki trofejni partneri, stariji muškarac koji ima dovoljno novca i ne znam, vozi takav ili onakav auto, želi da ima pored sebe nekakvu mlađu, zgodnu devojku koja je bukvalno dokaz njegove vrednosti. Koja mu može biti ćerka, recimo. Da govorimo i o ogromnoj razlici u godinama. I to između ostalog. A s druge strane, ta devojka, mlada devojka, i ona dobija nešto tom vezom. Ili ono što joj je nedostajalo, ili jednostavno ima isto tako pored sebe nekog koju imponuje, jer ju pruža osjećaj moći, osoba je koja je recimo afirmisana u nekom smislu, pa to zadovoljava nekakvu njenu psihološku potrebu. One devojčice koje su navikle da budu tatine i mamine princeze, pa isto tako vrlo često kasnije u životu kad im život pokaže da ne mogu uvek da budu princeze, traže neko koji će im pružiti taj osjećaj. Dobro, a ako se vratimo na zapravo odnose između samih vršnjaka, i najčešće su devojčice te koje služe kao kombinacija nekim drugarima, je li tako? Kako komentarišete taj nedostatak samopoštovanja i samopouzdanja? Šta je uzrok tome da neka devojčica nekom svom drugu bude tek tako kombinacija koju će samo pozvati telefonom i reći joj dođi kod mene večeras?
Pa i isto, otprilike ista priča kao ovo što sam rekla. I devojčice žele da budu popularne na različite načine, a to je između ostalog jedan način kako postati popularan među vršnjacima. Naravno, ne pravi način. Pa mislite da one na taj način ne postaju popularne time što su kombinacija nekome? Između ostalog, i to može da bude jedna od njihovih potreba. Znate kako, vrlo često nešto što radimo nam ne služi, nije neka zdrava dobit, nije neka zdrava korist. Ali, pazite, devojčica koja je u detinjstvu, koja nije imala dovoljno pažnje, koja nije imala dovoljno ljubavi ili kako god, mnogo toga može da bude razlog. Tražiće na različite načine da to što je frustrirano, te frustracije koje je doživjela u detinjstvu, nekako zadovolji kasnije. Pa to, kažem opet, to ne mora da bude neki zdrav način, ali je to neka nezdrava dobit koju ona ima iz takve veze. E dobro, da se sada u ostatku emisije orijentišemo na neke druge stvari kojima se vi bavite, a između ostalog tu su i problemi u kreiranju efikasnih poslovnih i životnih strategija. I sada kada bismo napravili anketu recimo sa ljudima, šta je njihova životna strategija, imaju li plan recimo za blisku, dalju budućnost, šta vi mislite, kakvi bi odgovori bili? Vrlo različiti, vrlo različiti. Naravno, mi imamo, evo, između ostalog, često edukanti na coachingu su oni koji su, recimo, završili fakultete, koji su im bili nametnuti možda od strane roditelja, zato što će tako imati siguran posao ili platu, a oni su ostali uskraćeni da se bave nečim što zaista žele i nešto što im se sviđa. Dobro, ali to je negdje mlađe generacije, bojim se da niste razumeli. Mislila sam, recimo, na neke ljude koji imaju 50 godina, koji su negde tu gde jesu i tako dalje, možda nisu zadovoljni, nemaju dovoljno hrabrosti da krenu napred i tako dalje. Govorim o toj generaciji. Upravo o tome pričam. Upravo o tome pričam, jer mnogi ti ljudi jednostavno su čitav svoj životni i radni vek proveli živeći kroz nekakvu neautentičnu ličnost, kroz socijalnu ličnost, ono što im je nametnuto od strane okoline. I često se dešava da mi dobijemo na psihoterapiji ili na coachingu osobu tako srednjih godina koja je nezadovoljna svojim životom. Ispada da čitav svoj radni vek se bavila nečim što je na kraju krajeva nije ispunjavalo. E sada, ono što sam na početku rekla, kako je ovo moderno doba između ostalog donelo i puno stresa, ali donelo i puno mogućnosti. Između ostalog, različite interdisciplinarne oblasti u kojima ljudi mogu da se bave, pa mogu da, iako je neko završio ekonomiju, može naći i nešto u čemu će uživati, ako recimo taj finansijski coaching, na primjer, onda zdravstveni coaching, ako neko je završio medicinsku školu ili medicinski fakultet, ali ne bi se time bavio. Znači, kažem, postoji u ovom mnogo različitih mogućnosti da se bavimo onim što nas ispunjava. I negde je poruka da je sve stvar izbora u životu, je li tako? I da uvek postoji izbor. Samo da ispoštujemo gledaoca već neko vreme na vezi. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan, Dušice, poštovanje tebi i tvoji gošći. Takođe vam, izvolite. Slušajući gošću, slažem se u 90% onoga što je rekla. Zašto? Zato što je ona školovana da bi mogla da pomogne psihički čoveku, odnosno ženi, u određenim situacijama. To obično dolazi posle 5-10 godina braka, kada nema više poštovanja, nema tolerancije, jer ako nema tolerancije i poštovanja uzajamnog, nema ni braka, nema zajedništva. A ne slažem se s onom što je ona rekla, da se ne treba krunisati brak papirom, odnosno duhovno se vežemo kod duhovnika, odnosno kod popa, pa se u crkvu venčamo. A ovaj brak drugi koji je vezuje se građanski, opet po meni, moje mišljenje je da treba da postoji, jer ipak nisam ja za onu njenu varijantu što je rekla da budu na nekoj distanci, na nekom rastojanju, ali da se vole i tako dalje. Ne, nema tu
treba da, cilj da postoji u životu. A oni su tu, ja se s njom slažem, da pomognu kada dođe kriza, jer krize dolaze upravo, malo pre što ste rekli, iz finansijskih razloga, iz životnih razloga, iz nepoštovanja, iz netolerancije i tako dalje. Hvala dušice što ste me slušali. Prije. Hvala vama, hvala vam puno. A, evo ovako, šta samo, vi, ovaj, kažete, doktorka? Niste me dobro razumeli, nisam rekla da ne treba, ali sam rekla da nije obavezno. Briga, odgovornost, poštovanje, poznavanje, sve to treba da postoji u nekoj vezi i, kažem, to može da postoji i bez nekog papira. Tako da ovaj, može da bude, ne mora da znači da jedna kvalitetna, zrela ljubav ne može da, da bude bez papira, da ne mora da bude zvanično. Da li do krize u jednoj bračnoj zajednici najčešće dolazi zbog finansijskih problema? Pa recimo da egzistencijalni problemi vrlo često budu jedan od razloga koji prouzrokuje krizu. Ali isto tako jedna zdrava veza, dobra komunikacija među partnerima, razumevanje, briga, ovo sve što sam sada pomenula, što je između ostalog jedan bitan deo partnerske veze, svakako su olakšavajuće okolnosti koje mogu pomoći da se, da se takva kriza egzistencijalne prirode prebrodi. Ono što je možda meni, ajde da kažem, veći problem u terapeutskoj praksi jeste da se javljaju ljudi sa različitim egzistencijalnim problemima gde su relativno ograničene moći nas psihoterapeuta. Dakle, imamo mi gomilu stvari na kojima možemo raditi. Ne znam, da pomognemo ljudima da osmisle nekakvu efikasniju životnu strategiju, poslovnu strategiju o čemu smo pričali, da nauče kako da se nose sa tim stresom, sa tim egzistencijalnim problemima, da promene percepciju u toj situaciji u kojoj su se našli. Dakle, imamo mi alate i ima mnogo mogućnosti gde možemo raditi. Međutim, isto tako, ovo što kažem što je veći problem u našoj praksi jeste da se javlja ambivalencija između tih egzistencijalnih pitanja s jedne strane i nečega što su ljudi, ajde da kažem, prinuđeni da rade za svoju egzistenciju i s druge strane njihovi moralni principi, moralna načela. E tu je problem koji utiče između ostalog i na samopoštovanje, gde ljudi rade neke stvari zato što pod navodnicima moraju, a to se kosi sa njihovim moralom. U ovo vreme kada zbog posla moraju da budu članovi određene političke partije i da rade recimo negde, a da zapravo između ne žele, ili tako? Da. Rade ostalog, nekom, da su prinuđeni da rade nešto ili da se dodvoravaju, da budu bliski sa osobom koja je njihova autoritetu, a koju ne poštuju iz nekih razloga. Tako da kažem, više je ta ambivalencija, kad kažem ambivalencija, i to je jedan od problema sa kojima se često srećemo i u vezama i generalno, da postoje nekakva oprečna osjećanja i u odnosu na posao, i u odnosu na partnera, pa i u odnosu na nas same. I onda mi radimo na razrešenju te ambivalencije. Je li to negde znači da su se ljudi negde međusobno otuđili jedni od drugih? Da vidite da dosta je oni koji gledaju samo neke svoje sopstvene interese, teže ka tim nekim ciljevima, ne znam, ne biraju sredstva da dođu do cilja. Koliki je procenat takvih? Pa, rekla bih da je taj pragmatizam isto tako nešto što je jako rasprostranjeno u sadašnje vreme. I ovaj, ljudi su jako skloni da deformišu, ajde da tako kažem, najblaže rečeno, svoje moralne principe da bi Gaze dobili prekozno. Nešto. I to isto tako. Posebno ako je tu i neka narcistička struktura ličnosti gde je jako važna i slika sebe voljenog da predstavim u najboljem mogućem svetlu, odnosno da me drugi vide onako kako ja želim da me vide, i onda će biti jako ovaj, skloni tome da trguju sa svojim moralnim vrednostima, sa svojim principima. Da, imamo još 2-3 minuta do kraja današnje emisije. Kada govorimo zapravo o upravljanju vremenom, šta preporučujete gledaocima i da li postoji recept za srećan život? Tipa, često psiholozi kažu, nađite vremena za sebe, uživajte u malim stvarima, više vremena
provodite sa svojom porodicom i tako dalje. Na taj način ćete ublažiti stres. Ne razmišljajte o nekim lošim stvarima na poslu i tako dalje. Pa da, pitanje organizacije sopstvenog života i iz tog vremenskog aspekta je isto tako jako važno. Kratki rokovi, ono, znate, deadline i jurnjava da stignemo nešto, da uradimo na vreme. Isto tako jedna situacija, jedan razlog zbog čega ljudi vrlo lako ulaze u stres. Postoji, znate, mnogi misle da je to samo pitanje organizacije vremena, kako napraviti adekvatan plan. Međutim, tu mogu da budu i neki dubinski psihološki razlozi koji ometaju ljude da budu efikasni u svom poslu. Recimo, odlaganje može da bude deo neke psihološke strukture i mnogi naši klijenti, baš ajde sada da ne budem previše, da ne koristim stručne termine, ali vrlo često jedan od glavnih problema odlaganje jeste vezano za nekakav nedovršen psihološki razvoj. Tako da mi u tim situacijama radimo na tome. Isto tako frustracija kao jedna, tolerancija na frustraciju, kao jedna psihološka kategorija, jedna emocionalna kompetencija, isto tako može biti razlog zbog čega ljudi odustaju od nečega, zbog čega su ljudi manje efikasni u izvršavanju svojih obaveza, ispunjavanju svojih planova. Ali šta je tu izduvni ventil za takvu situaciju? Pa nema izduvnog ventila, nego ja bih rekla krenite da radite na sebi. To što u vašem psihološkom razvoju nije dovršeno, razvijte onoliko koliko treba da biste bili efikasniji. Dakle, pričamo o nekakvoj psihološkoj zrelosti koja nam pomaže da budemo sposobni da zrelo volimo i da zrelo radimo. Tako da mi u toj psihodinamskoj psihoterapiji pre svega pričamo o sposobnosti za ljubav i sposobnosti za rad. Jesi, što je valjda i Freud rekao, je li tako? To je i Freud rekao, da. Jesi, to su neke dve najosnovnije stvari. Hvala vam puno na gostovanju u današnjoj emisiji. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Između redova, ostanite dalje s programom Beograd na televiziji. Prijatno večer.